Zlatiborska ulica, jedna u nizu za ovu godinu koja je u planu da zanima vodovodne mreže. Znači, negde, mislim da je oko 180 metara dužina ove ulice, ali mi govorimo 180 metara je dužina ulica, a mreža koju ćemo mi zadeniti sigurno će biti negde oko 300 metara. Treba uraditi i priključne vodove, prelaze, znači što se nas tiče dužina mreže je 300 metara, a ne 180 koliko je dužina ulice. Vrednost ovog posla je negde oko 2 miliona dinara. Jedna od ulice koja je predviđena za asfaltiranje, to su ovih naših radova, svakako ide potrebno uređenje ove ulice. I bliži se kraj sezone, a mi u vodovodu pokušavamo da što više uradimo. Znači, u ovom trenutku, kada je u pitanju vodovod, imamo dve ekipe. Jedna je ovde, radovi u Zlatiborskoj ulici, druga ekipa je u ulici Cipama. Znači, i tamo se odvijaju radovi na zameni vodovodne mreže, i tamo sledi posle toga asfaltiranje. Ono što nam je preostalo do kraja godine, to je ulica Karanfila, otprilike na istom mestu gde je i ova ulica Cipama gde sada radimo. I imamo dva sokaka, jedan u selu Gnjilan, jedan u selu Sopot. To je ono što je plan do kraja godine. Ja se nadam da će vremenske prilike dozvoliti da mi ovo sve završimo. Ako budu dozvolili, mi ćemo apsolutno svaki dan do kraja godine iskoristiti da uradimo što više posla. Ja sam rekao da imamo dve ekipe, a imamo najmanje tri. Znači, još jedna ekipa koja radi u selu Perilovac, radovi idu dosta dobro, imali smo jedan zastoj zbog prolaza ispod kanala, znači moralo je da se napravi sifon, jedan malo zahtevniji posao, ali svakako tamo nastavljamo. Ono što je dobro, tamo je izvanredan odziv stanovništva kada su u pitanju priključci. Mislim da imamo do sada negde 67 ugovora ili priključaka urađenih. Nastavit ćemo i tamo, kažem, da radimo. Ono što je malo u većem zastoju, to je kanalizacija u velikom selu. Naime, na našu inicijativu iz vodovoda tražili smo promenu projektne dokumentacije, sada nanovo moramo da pravimo papire da bi izbjegli kopanje na dubini od preko 6,5 metara, što jeste rizik i jeste veliki problem. Našli smo drugu trasu, ali kažem, i tamo će se nastaviti posao. I kao što vidite, tri ekipe na terenu, a ono što je najvažniji posao, to je da u svakom trenutku svako ima vodu, što znači da naše dežurne ekipe moraju da intervenišu kada su parovi u pitanju.